Znaš, nikad mi nije leđa okrenula, cijeli život se borila za mene, prolila je krvi, znoja, suza, patnje, rada, bola, uzimala je sebi iz usta, na sebi nešto, razumiješ? Dobro, ali nisi ti ubio nikog. Nisi ti ubio. Dođe tu u studiju, ja da izađem, da vidim nju, ja ne znam, ja bi pao u nesuću. Dođe s prutom. Zamisli pruti iz drži. Huso, pruti ona. Ne bi ona tako, ne bi ona meni tu ništa rekla. Način. Dance with the devil. Šta ću ja sa svojom mukom? Ma dajte, ljudi, molim vas, vi ko da ste ubili nekog, sunce te... Ajte, molim vas. Ljudi ubiju neku podu na robiju. Pa šta? Najgore ima moći... Nije lepo, ali je tako. Stalno sakiram za dvoje našu, za nju, šta će njeni reći ovo na žensko je našu. Kako će to sve? Ma dobro, imam mamu, to ste očekivali, ali mislim, neće vam sigurno reći bravo. Ali sad, da je kraj ja sveta, nije kraj sveta. Ja nikad veću sramotu nisam doživjela nego sad. Ja ne znam kako ću stati pred... Dobro, Dalila, pa neš se ubiti. Ni ti, ni on. Vi se nećete se ubiti. Ti kako, okreni se mene. Nešto crveno, lice, boje. Ma, otko znam. Mijenjam boje ko kameleon. Tako smršala u lice čoveča. Isto smo smršali. Ma nije, dajte ljudi, molim vas. Okej, okay, bit će... Evo, Marko, ja njega kad budem vidjela, ja napomen njega samo kad mi ga voditelj onako ono... Ja sam za njega vezana... brutalno. Šta će Nina da ti kaže? Oće, je ona opasna tako? Ko? Majka. A ne, ona mi je ko drugarica, brate, ona... I po meni, ali... Otac na nju si navikla? Na nju sam navikla. Ja kažem, dobro, ajde, ona ronda svoje odbroj i to je to. Ali on je neko ko kaže jednu rečenicu i nema kod njega polemisanja puno. Ja, pa neka je kaže. Ja znam, on meni jedino što može da kaže, sram te bilo za sve, ovo ti nije trebalo u životu. Dobro. Ili eventualno da mi prokomentariše nešto za Filipa, da mi to kaže... To znaš i ti. To ja znam, ali njegova težina riječi nije isto kad mi neko kaže drugi i kad mi kaže ono. Šta sam mu nanijela sramot? Slično ko moj stari, on isto tako u dve, tri zbroj. Razumiješ, a mama ono... Ona... Mama broji pa broji, ona neće prestati da broji nikad, razumiješ? Ona mene sada nazove na telefonu, a će da ronda. Ja se ne bojim jedne sekunde. Ja se nje bojim. Ja se njega nikad nisam bojim. Razumiješ? Nikad u životu se njega nisam bojio, on na nikog nije digao ruke. Ja se ne bojim da će me neko prebiti. Mene je možda dva puta krenuo tući nešto radi sestre. Jednom radi škole, jednom radi sestre me bacio na pod, ono. Smo bili klinici kad sam imao 12-13 godina. Ja se ne plašim da će me prebiti otac ili majka. A ne bi me bio sa 30 godina. Ma meni, ja se ne bi čudio da ovo meni zvizna šamarić. Zamisli, skoči i spičiti še. Da. Ja se bojim nje na neke druge načine, naš, ono, na šta će ona reći, šta će ona misli, kako će ona mene gledat, to ono. Imam taj uliven strah ja od malena, nije ona mene nikad tukla, ni ništa, ali ona bila autoritet uvijek prema meni, naš. Bojio sam se jednostavno mater, naš mater je drugačiji. Sa starim sam znao sjest ko s prijateljem reći, ubio sam se, potukao sam se ovo ono. Ja nju iz grada kad dolazi, kad čuje nešto loše, da sam se ja negdje tukao nešto. Ja vidim kako nosi one kese iz dućana. Po hodu joj znam da nešto nije dobro. Čuti, plašio sam ih se ko... Nikad me nije tu, možda me, ono, znala me nešto malo kad sam znao biti klinac i to nešto malo istući to. Ništa strašno, ali sam je se... O, mene je malo uvijek tukla. Znao sam je se bojati. Mene je ubijala kao konja. A ja nju sad kad kažem, ovako, kad sam imala 26, 27 godina, kažem, kako ti nije bilo žao da me tuči? Bož, sad ću, zašto ja njima, kaže, malo ste me tukli? Kaže ona, ja te tukla? Nikad, majka, ljubi majka, ruke svoje nisam ja to, znaš, kao, sad još ne može da prihvati da me, znaš, tukla. Zato ja njoj kažem, mene prevrne u želucu kad onako sam s nekim i kad se bojim šta ću reći.
Ja sam to samo s majkom svojom osjećam. Šta ću reći, kako ću se izraziti? Ja sa ocem. Zato imamo isto. On ima prema mami taj osjećaj, ja imam prema ocu. A isto je međusobno. On kao ima osjećaj da ne smije zbog mene, a ja imam osjećaj da ne smije zbog njega da kažem. Ali to je dobra stvar, vi, ja ne znam što vi to kažete. Jednom je mene Filip pitao, jel ti prepoznaješ neku sličnost svog oca i mene? Ja kažem, u dosta situacija, znaš. Pa da. Evo čega ste se plašili, dragi gledalci, to je Kim Stiglo. 0677-300-300. Danila, sećaš se ovog razgovora ispod trema? Sećam se. Jeste bili optimistički raspoloženi da će to uspeti napolju? Ma nije se ovdje pričalo uopšte vezano za našu vezu, nego za roditelje. Kako pa roditelje. Sve to, pa dobro, sve je uticalo napolj, njegova majka, tvoj otac.